Dobrodošli ljudi, dragi, nalazimo se u trećem delu kineskih isprobavanja i degustiranja kineskih slatkiša. Sa mnom je moja supruga, to je ova gospođa ovde koju ne vidite. Ovo je treći deo, ujedno i poslednji deo, i sada ćemo da isprobavamo slatkiše, kineske slatkižogice i neke kineske čajiće, što da ne, ono malo da ga proteramo, da ubijemo onu ljutoću od pre. Pošto ćemo se zadavimo bitom, spremio sam ovaj, to je spremili, to je moja žena je spremila dva čaja. Ovako, ovo je kineski crni čaj koji izgleda ovako, crni, ili tako? Mislim da je crni. Recimo da je crni. Priprema se na poseban način. Kako su oni meni rekli, ja sam to pozaboravljao, tako da želim objasniti, nemoj da mi se kriješ. Ovako, pa poenta je što, kako se zove, uglavnom, oni čajeve prave, da tako kažem, po više puta, zato što, ovaj, kažu da prvi put kad se čaj skuva, s obzirom da oni koriste samo u listićima, sem ovaj u kesici, ali da ovaj voćni, ali ovaj, čaj se preliva više puta i svaki put kažu da je u stvari drugi ukus i da tek kod nekog drugog ili trećeg kuvanja ovaj se potpuni ukus čaja oformi u stvari. Tako da se skuva prvi put, oni imaju nešto što se zove ta kao životinjica neka, čajna, recimo, što je figurica keramička koju preliju sa tim prvim čajem koji skuvaju i onda se kuva ponovo i onda se pije. Dakle, ovo je taj, da kažemo, čaj koji se pravi na taj način. I sad ću ga probam. Dosta jak je. Da, trebali smo da snimimo prvi put kad smo kuvali, to jest prelivali, čaj je bio svetlo-žute boja, sad je dosta taman i baš se vidi da je dosta taman. Ali drugi čaj koji imamo je već druga priča. Znači, ovaj čaj je industrijski, da kažemo, industrijski, bože, šta pričam, nadrkan čaj, sad će vidite zbog čega je nadrkan. Dakle, ovaj čaj iz dva dela. U ovoj kesi postoji nešto što se izgleda ovako i to je zapravo čaj. Znači, prvo se skuva ovo što je u kesici, pa se onda u to iscedi, da kažemo, ovaj sadržaj ove druge kesice. I imamo čajeve sa, znači ovaj sad što cugamo je veše breskva i riči. I liči, da. Liči, što ga spiči. Tako da, ovo već miriše ono megalomanski, brate. Dakle, ajde, bude ovako što bi ga valio. Što izigravam na imena. Inače, Sara mi je rekla da može da se ovaj, ovo suni u vodu direktno, ovaj ukus. Znači, čaj je baš čaj, ono manje više, ali ovaj ukus, brate, kaže, suni u vodu, ono, kida. I da, i ovaj čaj može da je hladan i topao, to je naznačeno na kesi. Da, da, pogledajte ovo, brate. Šurenje mi. Ja. Eee. Ovo je već druga priča. Da, da, da. Ovo već može. Ovo je već jrča, brate. Sad nastavljamo, brate, klopu. Ovo isto. Ne, ovo je s dinjom. To su vidi sine, da, sa dinjom. Šta piše, meloce? Melon. Melon. Ladno markerom napisano. Pa mislim da su oni napisali zato što su otvorena pakovanja, da bi mi znali šta je. Aha. Ujelo te. Mhm. Ovo miriste žvaku. Sad je li slano ili je slatko? Slatko. Onda smo to trebali posta, ali isto je pakovanje, bilo pa rečeno, ne znam. Ovo je lepo. Ovo je dobro. Ovo je baš... Je, još mi prsti smrde na ove nožice. Ovo što imamo ovde je, ja ću ti otvorim na tebi ovaj, ovo što imamo ovde je... Kakao pita. Kakao pita, beta. Ko isto malo ko za knjeckama, ali... Evo bi. Transport. Ovo bih rekao, podsjeća na išlede, znači kao išler. Bila je kao išler, dok ga nisam znječio. I unutra je belo. Pa da, slično, vrlo slično kao išler. Samo što, recimo da je malo blaže. Ali, baš je lepo. Ovo je poki. Da. Šta je to?
Poki su kao, da recimo, ovaj, grisine koje su mleko u čokoladi. Da, te su mlečne. A mislim da je poki u stvari naj... najrasprostranjeniji njihov slatkiš. Ja mislim da niko, da ne postoji neko ko nije čuo za poki. Imaju milijardu ukusa, isto kao Kit Kat, što postoji milijardu ukusa. Ovo je štapić zamočeno nešto. U čokoladu. Mnogo dobra stvar. To ćemo kasnije da nastavimo. Ne, kasnije, sad. Čekaj. Čekaj, ovo je bila degustacija, sad ideš ranije. Ovaj poki, sine, ovaj poki baš ono me radi po džoki. Sljedeće su ovi neki kineski marshmallowčići, marshmallow. Sve jagodno. Sjegodno, svi su sjegodni. A, baš su i to pati. Sveži. Uuu, ima unutra nešto. Džemić. Boga. A jagoda. Džemić od jagode, znači... Znači, prvo da vam pokažem na ovom drugom primjeru. Da bude. Da, evo, ne znam da li možete vidjeti odavde, znači... Unutra je džem od jagode, jedna recimo... Jedan štrc iz nekog šprica džema od jagode. Da. Sljedeće, ovako nešto slično ima i kod nas, to su bombonice one šarene. Da. Mislim što se tiče izgleda, malo su većeve naše. Da. Ove su manje. Šarene bombonice sa kebem ili čokoladom li je, verovatno. Da, ovo su Smarties. Nestle, kako se zove, baš su kao naše one čokoladne bombonice. Da, iste. Iste kao ono. Da. Ne znam ko to pravi kod nas. Ono, tubica, ono krugla, ovdje ovako. Svi znaju na što mislimo. A nećeš da podaviš samo tvoju kuticu. Ustavi gledaj. Ja, ovo su baš minijaturni. Reci mi su sve ove korpice iste. Da. Ovako. Dakle, ovo su čokoladne neke korpice sa nečim. Na kojima piše R. Pa to bi trebalo da bude Reese's Peanut Butter Cups. Ili ti korpice sa ovim... putrom od kikirikija, sad da li je... Aha, ima korpica, da se jedu ove korpice, kočko. Nemoj papir. Jel, mora nešto? Jel, ne znam, prepošto, ne znam šta se po kinezima jede. Ili jedemo papirne korpice, jedemo kožuru neku od ribe. Da, evo. Evo da se vidi, oko je čokoladu unutra. Kikiriki putio, što mi kažeš putio, kikiriki sam nisam što registro. Još kao, šta je ovo? Ne, izlapio sam. No je ono. Sviđa mi se zato što je putera kikirikija malo slan. Že je putera. Tako. A preseče malo mnogo slatko ću pobaciti. E. Ovo je... A to je sušeni mango. Sušeni mango. Ima... Lepo je napravljeno, znači pocepaš kapicu i onda imaš ovako prosto onaj vakuum anor. To ima i kod nas. Ovako, ovdje skupi ovako? Da. Sušni mango? Jes. I to bih rekla da, dobro, neću sad... Dobro, pa šta neću, šta je ljako. U Lidlu, čini mi se. Ne. A ja sam imao mango, kao mango. I da ja imam. I sušeni mango mi je da je. Pazi, ko nema zube, nije baš. Da jede, ja imam pa ovo. Do jaja. Baš je dobro. Ne, mango je vrlo lepo voće. I za kraj, ženo moja, da nas zdravimo. Ovo što vidite, što izgleda na... bocu za infuziju. To je zapravo... Kao na hranu za bebe. Da, to je zapravo pirinčano vino. Ili ti sake.
Mislim da je pirinčano vino jedno, da je sake pirinčana rakija. Uglavnom, ima 4% alkohola veš. Ne, šta je majkom jebim ovo? Jel ima nešto, neki broj, negde? Ne, 26% alkohola. No. 26%, jedno je sa ukusom ove marakuje, a drugo je sa ukusom kokosa. Mm-hmm. Ajde, probat ćemo prvo ovo sa marakujom. Dakle, vino. Mislim, to nisu čašice za vino, ali toliko malo toga ima da onda... A ovo se ovo sa pirinčem sipa? Pa da. Pa nisi morao baš sve da nam sipaš sad. Što? Sad ću čuvam za 40 dana. Da. Još mi prsti smrde na... Na nožice. A prali smo dva put ruke. Da, izvolite. Hvala. Evo će, sve smo snimili isti dan, to sam me izbacio dva dela da bi bilo pitke. Možda nema ukus da je vino jedno. Logično da nema ukus da je vino kad je pirinča vino. Ne, ali ne mogu zde alkohol. Za sad. Posle kad budemo ustali, pa kad krenu iz toj stolica sa nama. Malo, vrlo, vrlo malo. Ovo je... Da li ovo ima bre? Marakuja. Marakuja, da. Da li ovo uopšte ima bre 2%? Vidi, na kutiji pišu neki procenti, 4%, 2%, nečega. Voće, verovatno. A ovde piše 26%. Manje ili... Više ili jednako 26% piše. Čega da ga jebem? Ne smalo odlično. Vrlo, vrlo lepo. Mm. A sledeće... Kokos. Kokos. Zvozit ćeš ti alkohol neki? Ne. Kao što rekoh, ne za sad. Vidjet ćemo kad budemo ustali. Ma, debri, nema šansa. Sviđa mi, opa, neko proli. Ruka je malo, onda... Uša, uš. Eto. Mora kuja! Dobro te. Hvala. Voće se vrlo blago. Vrlo blago zove se, skoro da kao da nema voće. Znaš na šta mi je ukus, na sutlijaš? Bukvalno sutlijaš. Sam malo kao primjesom ko si stavio malo ukusa nečega u tragovima. Ovdje ima parčići baš kokosa. Meni on sutlijaš, jebeš mi sve. I bez alkohola. Mm. A, verujte ljudi, ja sam neko kume dobro da osjeti alkohol, makar da ga ima najmanje, ono, rumka sata osjećam alkohol, jer ne ponosim. Ali ovdje uopšte ne osjećam alkohol. Tako da je jedino ako je bez alkoholno vino. Odlično, hvala. Ali sviđa mi se, da. Pa mi se sviđa. I sad je jako teško da vam kažem, šta mi se najviše sviđa, jer je bilo toliko stvari i ne mogu se setim šta sam sve ono, šta smo sve strpali u... Ono grisine sa dinjom, to ti se da... Recimo grisine sa bundevom, s dinjom. uporno su grisine sa bundevom, a kažem 6 puta da su sa dinjom. I na kraju kaže, malo se osjeća i na dinju. to da smo snimili. To da smo snimili. Grisine, da, grisine s bundevom, s dinjom, ovaj... Čvarci. Čvarci, onaj veliki čvarak je bio do jaja, šija, ona prva šija mi se svidela, mnogo. Sada da razumemo, ne kažem joj da mi se ovo ne sviđa ostalo, nego kažem šta mi je sad ono upečatljivo. Meni ove drugi nožice koje smo jeli. Ona ljud, nožica ili šija? Nožice, ali druge. Aha, druge koje su malo više uživale. One su bile sjajne i ovaj, i ove pileće sa marakujom su mi bile sjajne. Da, da.
I od ovih sad kiša, šta smo rekli, poki. Šta piće od dinje, koki... Poki. Poki, kuki, koki, viki... Koki, pekinezer iz komšiluka. Sneki... Stresno. I ovi... Ovaj poziv sa kišom je sredo jaja. I ovi sa Reese's, da, sa... Poki mi je, zato što ga nema ovdje, ba nisi, jel imao da kada što? Mislim da može da se naruči... Negde. Da, na razne neke stvari. Oj, nema, ne, mislim, to mi je sviđa što ništa nema slično ovdje. Ali da, o, dobro, ove bombonice to ima. One da, i ove čokoladne ima. Zebancije. Nema, ali imaš putin od kikirike da kupiš, ima da kupiš čokoladu za kuvanje pa ga poji. I možda napraviš tako kolač. Tako je. Čaj mi kida ovaj voćni. Mi da. Nismo otvorili, imamo tri ukusa voćni. Tri ukusa, smo dobili, da. Mi smo otvorili jedan, pošto stvarno bi bilo tako malo je, previše. I šta sad ovdje da vidimo odavde je već po materiju. Vjerojatno ima još orišta pići, da, orišta pići sa sušeno meso. To mi se isto svidjelo. Oni dugački. A, da. Kostati. Da. To je bilo lepo isto, žešće. Da se sve... Jaja, ko jaja? Mislim, okej je ideja, tada nisam neki pretjerani ljubitelj jaja. Pa zato što su to sve, mislim, ne sve, ali sam gledala generalno da su tako neke kuvana jaja, neke gluposti, dodaci kada praviš one nudle u čaši. Znači, to je nešto što kod njih odeš u prodavnicu, kupiš nudle u čaši, imaš u prodavnici vruću vodu, kupiš, ne znam, neko meso, kupiš kuvano jaje, kupiš, ne znam, onaj kačkavalj u listićima, američki ili nešto, i sve napraviš u prodavnici i u prodavnici sedneš i jedeš. Da. Znači, to je onaj 7-11. Da. Tako da, mislim, hvala ovaj, apsolutno Igoru i Sari što su nam omogućili da isprobamo sve ovo. Što ih nije mrzalo da dovuku sve ovo. Tako je, hvala mojoj ženi koja zna sve ovo kako se konzumira i šta je zapravo, pošto ja nemam pojma, jer je to sve pomešao u Anglu pa bi cepao. Hvala na gledanju i obavezno još jednom da napomenem, pogledajte obavezno klip koji smo snimili ja i Gastro Tražilica. Ovdje je jagnjetina u Novom Sadu. To je tačnije u Veterniku, a ovdje je, ovo ovdje, to je salaš u Novom Sadu, 137, čini mi se tako zove. Obavezno pogledajte oba klipa, a mi se vidimo nekom narednom prilikom, ćao!